Ćao, dobar dan, dobrodošli na kanal Analogni Nomad. Moje ime je Arsen i u današnjoj epizodi pričat ćemo o tome kako zapravo doneti odluku o kretanju na put. Zapravo pričat ćemo o dve različite situacije, dva različita scenarija. Jedan se tiče odlaska na put, da kažemo jedan malo duži put, više mesečni, da kažemo 2-3 mjeseca pa do godinu dana, što je jedna situacija, i druga situacija je odlazak i započinjanje nomadskog načina života, odnosno definitivna promjena zemlje, možda i kontinenta, odlazak u drugu kulturu i jedna potpuno nova dinamika života. Kad pričamo o putovanju, malo dužem, da kažemo višemesečnom putovanju, da se prvo osvrnemo na to koji su zapravo glavni motivi za odlazak na jedan takav put. Prvenstveno, znači, to bi trebalo da bude, želja za avanturom, znači to bi verovatno trebalo da bude razlog broj jedan. Zatim tu je naravno želja za upoznavanjem drugih kultura, učenje novog jezika, upoznavanje novih ljudi, obilasci novih mesta. Ukoliko u tako neko duže putovanje uklopite volontiranja o kojima ja često pričam, onda bi tu trebalo da budu, znači, ta neka nova iskustva, sticanje nekih novih veština. Sve je to jedan paket različitih motiva koji će vas pokrenuti na to da zapravo izađete iz te svoje kolotečine, da izađete iz svoje zone komfora i da se odvažite na jedno malo duže putovanje. Sad, ovo u principu, ukoliko volite da putujete i ukoliko, znači, vam ne smeta promjena mesta boravka, česta promjena mesta boravka, ovo bi samo po sebi trebalo da bude dovoljno i zapravo ne bi vam bio potreban nikakav dodatan razlog i ja ne bi ni trebao da vas ubeđujem ovdje zašto je dobro putovati. Situacija je naravno mnogo drugačija ukoliko vi zapravo ne volite putovanje, ukoliko vam je to uvek više neka neugodnost, više neko cimanje, smaranje i ostalo, znači onda nema šta da vam pričam, jednostavno to nije za vas. Postoje mnogi ljudi koji žive srećne i ispunjene živote, a da nikad ne izađu iz svog rada. I ja nemam ništa protiv toga i super je da nas ima i takvih, jel tako? Ali kažem, ukoliko ste vi jedna od tih osoba koja inače ne voli putovanje, inače ne voli da se cima, pa nemojte gledati ovaj video, možete odmah da ga isključite, znači ovo nije za vas. Sad, glavna zapravo nedoumica, znajući naše ljudi i kako to kod nas funkcioniše, glavni razlog zbog čega su ljudi u dilemi da li krenuti ili ne na ovakav neki put, jeste naravno pitanje novca. Mi nismo, da kažemo, ekonomski toliko razvijena zemlja i uopšte zemlje u regionu su iste. Znači, nema se tu sad novca, da kažemo, za bacanje i za neke luksuse. Ovdje sad dolazimo do najzanimljivijeg dela, a to je da se zapravo kod nas na putovanje gleda kao na formu luksuza, kao, znači, ili nešto što vi radite u slučaju da ste pozavršavali sve svoje obaveze u životu, sve svoje brige prebrinuli i, znači, sad kad ste završili napokon sa svim, onda vam je nešto preteklo para i vremena i onda ćete vi dati sebi taj luksuz putovanja. Ovo je potpuno i apsolutno i pogrešno i zastarelo i primitivno i, znači, nema nikakve osnove u realnosti. Šta je realnost? Realnost je da je putovanje jedna škola i jedna investicija. Znači, tako bi trebalo da je posmatrati. Ukoliko ste mlađi, ja se nadam da ste dosta mlađi od mene, ukoliko ste mlađa generacija, da kažem imate 20 godina i tako nešto, verovatno još uvek zavisite od svojih roditelja i zavisite od njihove materijalne pomoći dosta. Ono što je bitno, da ukoliko imate želju i plan, da kažemo možda neki inicijalni, za ovako neko putovanje, poželjno bi bilo da ste na istoj talasnoj dužini sa vašim roditeljima. To naravno verovatno u 90% slučajeva nije realnost naša,
Ja sam imao sreće, ali imao sam i godina, pa znači došao sam već bio u tu situaciju da ne zavisim toliko od mojih, ali kažem, uvek je lepo imati podršku od kuće. Znači, ukoliko vas vaša porodica razume i ukoliko vaša porodica na putovanje gleda iz istog ugla iz kog vi gledate, sve će biti mnogo, mnogo lakše. Tako da možda bi bilo dobro da ukoliko planirate neko putovanje, nešto, a tu ste negde, znači srednja škola, fakultet, te neke godine, da već imate neke inicijalne razgovore sa svojima. Tokom ovih razgovora moći ćete već da ispipate atmosferu i da vidite kakvo je raspoloženje vaših roditelja, šta oni misle o tome i da eventualno probate da blago korigujete njihovo mišljenje, iznoseći neke stavove, možda neke od ovih stvari o kojima ja pričam, pa možda da probate da malo to modifikujete ukoliko vidite da to ne nailazi na odobravanje. A ja ću odmah da vam kažem, to sigurno neće naići na odobravanje. Znajući kakvu sredinu iz koje mi dolazimo i uopšte jedan ambijent u kome se živi na Balkanu, nema šanse da će vam neko, ukoliko imate 20 godina, da će vam neko odmah reći pa da, naravno, put pod noge sine, putuj, pa ćemo mi pričati o školi, o poslovima i ostalim stvarima kad se vratiš. Znači, to će biti jako teško. Tako da, u ovoj situaciji dolazimo do jednog malog paradoksa, odnosno do toga kako zapravo možete iskoristiti ukoliko se već sada nalazite u jednoj, da kažemo, komplikovanoj životnoj situaciji. Često je moguće iskoristiti neki nedostatak zapravo kao prednost inicijalno. Meni se to desilo lično što je nedostatak posla u mojoj struci mi zapravo omogućio da mi krenu te ideje da se motaju kroz glavu u nekom putovanju, jer da sam ja imao stabilan i dobro plaćen posao u mojoj struci, posao koji volim da radim, verovatno se nikada ne bih ni makao iz Srbije. Što, kao što se sad ispostavlja, bila bi velika greška, jer ne bi živeo ovakav život kao što sad živim i ne bi ga sad menjao ni za šta, ali znači ne bi mi se uopšte otvorila ta vrata da sam u startu imao neke malo bolje karte, da kažemo, u rukama. Tako da, ukoliko već sad imate komplikovanu situaciju u porodici, znači već sad su vam odnosi jako zaoštreni sa matorcima, već sad vi gledate kako da odete od kuće, šta da radite, kako da pokrenete ili neki svoj biznis ili čime da se bavite u životu, znači eto idealne prilike da jednostavno okrenete novi list i da krenete na put ili eventualno da čak, kažem, kompletno promenite svoj životni stil. Glavna, znači, ideja ovde jeste da putovanje je jedna investicija. Putovanje je jedna škola, putovanje je nešto iz čega ćete vi izaći bogatiji nego što ste krenuli na put. Iako ćete vi sigurno potrošiti novac tokom tog putovanja. Već sam to istakao nekoliko puta u nekim različitim videima. Troškovi tokom putovanja, barem ovakav stil putovanja kakav ja promovišem, nisu veliki, nisu preveliki. Znači, često će vas putovanje koštati manje nego da iznajmljujete stan, plaćate hranu i živite u nekom gradu poput Beograda, recimo. Pitanje se postavlja, znači, o toj inicijalnoj sumi sa kojom ćete krenuti na put. Pitanje je, znači, sad ovde da li, ukoliko vi imate već neku ušteđevinu ili imate način da relativno brzo dođete do neke svote koja je, recimo, lupam 2-3 hiljade evra, da li je vaš prioritet da uložite te pare u putovanje ili da kupite nešto, što je obično kod nas slučaj. Znači, ljudi, eto, recimo, odlučit će se sigurno pre za kupovinu auta nego za odlazak na put 6 meseci, recimo, u Južnu Ameriku. Moje je na ovom kanalu da probam da vam objasnim zašto je odlazak na putovanje bolja investicija nego kupovina auta. Zašto je to bitno? A bitno je upravo zbog svega onoga što sam ja pričao, a to su ne samo nova iskustva, nego nove veštine koje možete da naučite usput. Generalno opšte znanje o svetu, znači o tome gde se nalazimo, da izađete malo iz mehura balkanskog i da vidite šta se sve to dešava. Učenje stranog jezika, upoznavanje sebe, ono što je najbitnije od svega toga, znači jedno, ne samo upoznavanje, nego razvijanje na svim poljima koje će se neminovno desiti, naročito ukoliko krenete sami na put, to će biti jednostavno jedan eksponencijalni skok, da kažemo, u svim vašim
veštinama, znanjima i sposobnostima, jednostavno bit ćete bačeni u vatru od prvog dana i morat ćete znači, da se snalazite kako znate i umete. I naravno, putovanje može biti jedna generalna proba za eventualno neko trajnije preseljenje, za neko trajno rešenje promene boravišta. Putovanje je također dobra investicija u smislu razvijanja eventualno nekih poslovnih ideja. Možete vidjeti znači, iz prve ruke kakva je situacija u inostranstvu, šta tamo ima, šta nema, šta fali, možda zakačite vi neku dobru ideju za biznis u Srbiji. Kako se to u svetu, u koje doba obično ljudi kreću na putovanja, verovali ili ne, masovno putuju mladi ljudi, znači posle završene srednje škole, uzima se jedna godina odmora koja se posvećuje isključivo putovanju, eventualno neki sezonski poslić pre putovanja da se malo skupe neke pare i posle toga se kreće na put. I to je potpuno normalno i to je, da kažemo, čak i na neki način ušlo u modu u nekim zemljama, jeli, poput Francuske, poput Holandije, poput tako nekih zemalja, znači gde mladi ljudi masovno pre studija idu na putovanje. Kod nas, iskreno da vam kažem, ja ne verujem da ćete naći roditelje, bar još uvek ne, možda naša generacija kad stigne jeli sa svojom decom, ali ovi matorci koji sad imaju tinejdžere, teško da će vas neko pustiti jeli, da se smucate jeli, po svetu ili po Evropi ili bilo gde u ono vreme kada oni misle da je izuzetno bitno jeli, da se studira, da se eventualno kreće sa poslom i ostalo. Moj vam je neki savjet ukoliko budete morali da pregovarate jeli, sa matorcima, da probate da im objasnite da se svet menja tolikom brzinom da nije isto mesto kao što je bio pre 20 godina i definitivno nije isto mesto kao što je bio pre 40 godina. To je ono što ja stalno pričam i ponavljam kao papagaj, ali to je činjenica. Znači, nikakve garancije nema da to što vi sad krenete da učite ili studirate, da će imati ikakvu vrednost za 10 godina. Znači, jako je malo profesija za koje vi možete da kažete da će opstati na nekom malo dužem planu. Znači, umesto da jurite kao muva bez glave, da upisujete neki fakultet, znači, ono što ja mogu da vam kažem, mnogo je bolje da uložite to vreme i da malo proputujete, znači da ne da proputujete u smislu da idete i da potrošite pare, znači zato što to nije putovanje o kom ja pričam, znači ja ne pričam ovde o klasičnom turizmu, ja vam kažem, to je jedna investicija, investirajte u sebe, odvojite tih godinu dana, vidite šta se dešava na polju, naročito koliko budete putovali, a ja vam savjetujem da putujete po manje razvijenim zemljama, zato što su to možda neke opcije za budućnost, gde ćete vi možda eventualno u nekom trenutku poželiti, možda i trajno da se premestite. A koji bi to mogli da budu razlozi za trajno preseljenje? Pa evo sad ćemo da pričamo i o tome. Pored pobrojanih svih ovih razloga koji se tiču klasično, da kažemo, nekog putovanja, a to je sva ova nova iskustva o kojima ja stalno pričam, postoje neki praktični razlog zbog kojih biste možda trebali da razmotrite ideju trajnog preseljenja ili čak ono što ja radim, ovog nomadskog načina života. Prvo, ukoliko ste neko ko putuje, ko voli da putuje, ko voli sva ova pobrojane, sve ove razloge, jedini razlog znači, koji vas zadržava, to je vaš posao, i eventualno porodica. Znači, ako već imate formiranu porodicu, imate, posao, to su dobri razlozi zbog kojih biste vi poželeli da ostanete, u svojoj zemlji. Ukoliko nemate, znači, ukoliko posao od vas ne zahteva da ste fizički prisutni, u zemlji u kojoj ste rođeni, gde trenutno živite, odnosno da vi možete da postanete digitalni nomad, ili da živite ovako ludački kao ja, onda je to već sad, znači, stvar vaše odluke i ukoliko nemate formiranu porodicu, znači, zavisi samo od vas. Ukoliko imate porodicu, pa to već ne zavisi samo od vas, morate konsultovati, naravno, i svog partnera ili partnerku, znači, da biste doneli tako neku odluku. Opet kažem, ovde je nedostatak posla ili, da kažem, loš posao, nešto što vama možda ide u prilog kada je donošenje odluke u pitanju,
Naročito ako radite neki posao koji nije dobro plaćen ili još gore koji nije dobro plaćen, a još ga i ne volite usput, znači nema razloga, znači zašto biste ostajali tu gde se nalazite. Vi morate da promenite to, znači ukoliko ne želite da živite isprazan i nesrećan život, znači što bi svakako bila velika greška. Ali ovdje postoji još nekoliko jako bitnih razloga koje treba uzeti u razmatranje. To je ono što ćete vi na kraju izvagati, znači kada se donosi jedna tako ozbiljna odluka. Jer naravno, želja za upoznavanjem novih ljudi i viđanje nekih turističkih atrakcija, to nije najčešće dovoljan razlog da neko napusti svoju zemlju ili da se preseli na drugi kontinent ili tako nešto. Koji su to validni razlozi? To pre svega može biti loša ekonomska situacija u zemlji ili loša ekonomska situacija u vašem ličnom slučaju, ili porodična loša ekonomska situacija, može biti loša politička situacija u zemlji, može biti klima koja vam ne odgovara, koja vam se ne dopada, mogu biti loši porodični odnosi, problemi sa zajednicom, problemi u vašoj vezi, dakle svi oni problemi koji vas, da kažem, ograničavaju, isputavaju da se osjećate prijatno, normalno, bezbedno, zadovoljno, jeli, u zajednici u kojoj se nalazite. Ukoliko postoji jedan od ovih razloga, ili ne daj Bože više njih, znači, zbog kojih se vi osjećate konstantno na neki način frustrirano i nezadovoljno, to možda ne mora da bude jako nezadovoljstvo, ne mora da bude vidljivo uopšte, znači, ali to može da bude jedno tiho nezadovoljstvo ili jednostavno, kao što je u mom slučaju bio, jedan osjećaj da postoji nešto više od života, znači da postoji nešto što nije ona rutina, ustajanje, odlazak na posao, vraćanje s posla, plaćanje računa, kupovina, odlazak kući. I tako do vikenda, onda za vikend nekoliko piva uveče, žurka, zezanje i onda opet sljedeća nedelja i tako sljedeći mesec i tako sljedeća godina i naredna godina i naredna godina i tako. Inače, tako vreme prolazi. Tako prođe 10 godina od vaše 25. do 35. Tako prođe 10 godina od 35. do 45. I tako prođe i narednih 10 godina. Znači, i dok ste dlanom od dlan, vi ste već zagazili duboko u svoje 50. ili 60. I možda ćete imati u nekom trenutku i vremena i para i želje za putovanjem, ali će već biti kasno. Odnosno, možda ćete moći vi da putujete nešto, ali to, kao i sve druge stvari koje radite kad imate 60 godina, to već ima potpuno drugačiji ukus i drugačiju draž nego kad ste to radili kad ste imali 20 godina. Budite svesni da ukoliko imate jaku želju za jednom dubokom promenom u svom životu, vi ste ta osoba koja će na kraju izvagati to sve, ali razmislite dobro koje su posljedice toga da krenete, da napravite tako jednu veliku promjenu u životu i koje su posljedice toga da ne uradite apsolutno ništa. Neko čekanje i razmatranje i odlaganje donošenja te odluke je samo po sebi odluka. Znači, vi ste onda već doneli odluku da nećete ići na putovanje. Znači, samo sad tražite razloge i odlažete i opravdavate se sami sebi zbog čega to ne radite. Znači, ali vi ste onda već doneli odluku. Posljedice donošenja ovakvo neke odluke vi ćete vidjeti, znači neće se one trenutno vidjeti. Nećete ih možda vidjeti ni nakon 2-3 godine, znači, ali će se one sigurno vidjeti. To će možda biti za 10, možda za 20 godina, možda ćete jednostavno na samrtnoj postelji će vam doći iz dupeta u glavu, pa zašto nisam to uradio kad sam mogao, nego eto tako, prošao mi ceo život u poslu i skupljanju i štekanju para, jel? Pa dobro. Morate biti svjesni da je to jedan veliki korak i da biste došli do nečega što toliko želite i što nikad niste imali i što većina ljudi nema, znači, a to je prilika da vodite jedan zanimljiv i dinamičan život, bar na neko vreme, da kažem, znači, možda nećete biti nomad celog života, možda ćete tako živjeti par godina, ali kažem, to je jedna i privilegija, da tako kažem, ali to je jedna izvanredna stvar, to je jedna
neuobičajena stvar, znači, i da biste učinili tako nešto, znači, da biste živjeli takav život, vi morate načiniti taj neki prvi korak koji je sam po sebi neverovatan, koji je sam po sebi već nešto što vi nikad niste uradili u životu. Znači, ali to je normalno, to je, znači, prvi korak ka nečemu neverovatnom mora sam po sebi biti neverovatan, tako da morate naći tu neku svoju unutrašnju snagu, jeli, da znači, prelomite to i da kažete, ok, to je to, znači, rešio sam, idem, skupljam pare, pravim plan i nema nazad, znači, nema nazad, nema predaje, to je to, znači, odluka je doneta. Dobro bi bilo da ne gledate na ovaj proces, jeli, na donošenje odluke, na kretanje na put, kao na nešto jako dramatično, kao na nešto, to je jedna od važnih odluka koje ćete doneti u životu, ali nemojte biti uplašeni od donošenja takve odluke. Ja vam mogu dati savjet kako ja to obavljam, kako meni te stvari idu u životu. Znači, ja imam svoju filozofiju života, jeli, ja na život gledam kao na igru. Znači, ukoliko ste nekad igrali video igrice ili RPG ili tako nešto, znači, možda će vam biti lakše da malo razumete o čemu pričam. Znači, ja na život gledam kao na igru i na svet gledam kao na mapu koja je stvorena i kao na nas, kao igrače u toj igri. Koja je stvorena, data nam je mogućnost da istražujemo svet, da skupljamo nova iskustva, znači da buđimo sami sebe, sve svoje veštine, znači dati su nam alati, data nam je mapa, dato nam je sve. Ono što je sad na nama jeste da vidimo kako ćemo da igramo igru, da li ćete da igrate igru tako što ćete ići i otvarati nova polja i obilaziti, jeli, neistražene krajeve, ispitivati, jeli, mapu i gledati, znači da prikupite što više možete da prikupite, jeli, sa te mape. Ili ćete igrati neku siguricu, zadržavajući se samo u donjem desnom uglu ekrana, gde već znate sve kako funkcioniše i onda ćete tu biti, jeli, dok se igra ne završi. Znači, to je tako. Tako da ukoliko počnete da posmatrate na život kao na igru i na donošenje svih tih odluka, jednostavno kao na donošenje odluka u nekoj igri, pa sad idemo ovamo, idemo onamo, ako to ne funkcioniše, vraćamo se nazad, ali sve vreme vi dobijate neke poene, vi skupljate neka iskustva, tako da ništa od toga nije bačeno, ništa od toga nije propušteno. Ono što najviše možete da propustite jeste da ne donesete nikakvu odluku, da ostanete na nekom statusu quo koji vama ne odgovara. Ukoliko živite dobar, lep, ispunjen život, našli ste smisao svega toga i jednostavno putovanje nije neizostavni deo toga, nemate ga tu, odgovara vam da idete dve nedelje godišnje, jeli, ne znam, ja u Italiju ili tako nešto, da to bude ideja vašeg odmora. To je također jako dobro, to je lepo i to je super i svaka čast i dobro je da ste organizovali neki svoj život, ali kažem, ukoliko se ne uklapate u tu šemu, razmislite o ovome zato što niste sami, niste jedini. Hiljade i hiljade ljudi u ovom trenutku putuju širom sveta na ovakav način. Ljudi su na sve strane, ne hiljade, desetine hiljada mladih ljudi su razbacani po celom svetu u ovom trenutku i rade ovo o čemu vam ja pričam. Znači, to nije sad nešto neverovatno, nešto što sam ja sad izmislio, pa sad bit ćete prvi i jedini koji rade tu neku ludost. Ne, to nije nikakva ludost, to je, znači, jednostavno investicija. I tako je svi, znači, ljudi koji su malo upućeni u to gledaju, tako je gledaju ljudi na zapadu, tako gledaju ljudi koji su malo dalje odmakli od nas, znači po pitanju, jeli, te kulture putovanja, tako da razmislite, izvagajte sve te stvari, bacite na tas, na jedan i na drugi, možete napraviti listu. Ja tako nekad radim kad treba donesem neke tako odluke, napravim listu, znači lista za, lista protiv. Znači, ono što je bitno, to sam ja već ponovio u nekoliko ranijih videa, jeste da vi ne možete da predvidite zapravo koje su to sve koristi od putovanja. Ne možete da predvidite šta će vam se desiti na putovanju. Kažem, putovanje je dobra investicija, nomadski način života je jedan fantastičan način da razrešite neke svoje nedoumice, neke svoje probleme, da jednostavno promenite kompletno
sredinu koja vam ne odgovara i nema ničeg lošeg u tome. Nemojte uopšte da uzimate neke maliciozne komentare, da razmišljate uopšte o tome zašto bežite od ovoga ili od onoga. Potpuno je legitimno da pobegnete. Znači, ja vam to sad kažem, potpuno je legitimno i imate obavezu prema sebi da to uradite. Ukoliko ne možete da promenite sredinu u kojoj se nalazite, a već ste probali, znači i već znate kako to izgleda, nemojte gubiti vreme. Potpuno je opravdano i poželjno i sa bilo kog aspekta, znači uključujući i moralni pre svega, savršeno, legitimno i opravdano da promenite svoju sredinu. Znači nema ničeg lošeg u tome i vi ste jedino obavezni sami sebi, jedino ste sami sebi dužni i dužni ste da vodite dobar i kvalitetan i srećan život. Da biste to uradili, ako je jedan od uslova da se promeni sredina kompletno, promenite sredinu. Znači nemate o čemu da razmišljate. Znači, jeste lepa rodna gruda i sve je to super i naša kultura i tradicija i ostalo, ali ako vi niste srećni u toj sredini, promenite sredinu, naći ćete nove prijatelje, napravit ćete novu kuću, krenut ćete u nove škole, krenut ćete nov život, znači niste prvi, niste ni posljednji, ceo svet hiljadama godina funkcioniše na bazi velikih migracija, tako da to što ćete se vi preseliti u drugu državu, znači nije smak sveta, nije ništa što se već nekome nije desilo. I dobro, to bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da je bilo neke koristi. Ukoliko jeste, zapratite me na kanalu, podijelite sadržaj sa drugima i mi se vidimo u narednom videu. Ćao!